И поздрав всем людям, прошу мой новый видео, данный видео. Играем в Fortnite. Иначе не имеем было дуже время, так, куда, извините, сбок того. И, может, некий проблем с телефоном, мой телефон не садрип. Так, куда я вам новый, и дома могу играть в Fortnite. А на малом сраню не могу играть в Fortnite, так, куда. Извините, сад, что не было дуже клипов, а бить, сад, стал не... Бесим... Чаще буду клипов. Пойду креним. Иначе, не знаю, как отключим вибрацию. То единственный проблем, не знаю, как отключим вибрацию. И да променим... Где да пуца, на другую сторону да пуца. То и не проблем. А где ебо тот отец? Иначе, я четвертый левел. Так сам почу, можно, ютро сам почу. Да, ютро сам почу играм, одиграл сам один гейм само. То и то сам вину. Так, куда... Нисам ништо добил, но... То есть я сам добил сам некий, као... Эмоджи, не знаю, что я. А занимлю, видите. Ойде. Да, иначе исто, исто, ко... Ко прави Fortnite, само что имало... Билдање... Фора чудно. И да нема мога. Ići ćemo... Da, inače ovo je sezona 9 koji ne znaju. Ne znaju. Idemo ovdje šta god je, ne vidimo od ovog. Pa neću tu, idemo... Present pa... Pleze... Play... Blablabla. Idemo vam. Znači, mi je ovo prvi put igram Fortnite na telefonu. Čudno je. Ja mi idem tamo crvenu kuću. Možda ima nešto. Znači, vidjet ćete kako je fora igrati na ovome. I da, ovo ne možete skinete na telefonu manje od Samsung 9 i Huawei P20. Tako da ja trenutno imam P20, pa mogu da igram. Ujebate, neće se kako hoda. Granit launcher. To im baš i ne treba, dobro. Opa, mini shield. Mini shield. A što fora pije? Ovdje imamo jedan pištolj, da ćemo uzeti. Извините, что... Что сам болезнь, сам мало ли. Опа, ой. Узичу его. Узичу его. Свечу узить. Вот и бацить, это меня треба. Точу узить. Ему дали. Joj, koliko ja nisam dugo igrao, ovo je Fortnite na kompu, ima baš duže vreme. Tako sam zaboravio kako se šta sve zove. Čuo sam nekog odidima. Nisam siguran gdje je. Da je kad nišao ni to kako... Zapeo se. Tu ima nekog.
tamo raspalio čovjek Rafal. Ne žali za ništa. Čovjek ne žali metkove. WTF je ovaj čudni znak, mislim zvuk. No. Upala se odek bilda. Fuck you. Ne, umra sam. Ne, mrtav sam, ne. 31. sam. Ali dobro, lik bolje igra od mene 300 puta. Vidite i sami, ali dobro. Idemo da diramo još jednu i to bi bilo to možda za ovaj klip. Znači, ostavite like i sub da stignemo do 60. Mislim suba, ne lajko. Zašto sam sa žensko? Malo pre sam bio muško. Imam nekog tu lika koji zna da igra, ali ne znam da igra. Znači, meni se ovo sviđa na fonu što su dodali. Bolje na fonu nego na kompu, ali na kompu je lakše. Tako da, znači, najvjerojatnije će sljedeća epizoda da bude Brawl Stars, možda, ne znam. Ima jedna epizoda Brawl Starsa koja je izašla pre 3 mjeseca, 4, tako nešto, i mnogo je jadna. Tako da, izaći će nova epizoda mnogo bolje. Da imaju dance-ovi. Daj me. Gde ćemo mi? Idemo u... Ma tu ćete, a? Okej. Ovdje iskaču. Da, inače, znate za ovo novo što su dodali? Ali za ono kao ono oko. Znate na što mislim. Ono ogromno oko koje što, ne znam ja šta je to. Ne znam gdje je to. Vidio, on ima tamo ono seksi. Zašto ono tamo seksi? Joj, nema gdje sletim. A da me ne ubio čim sletim. Fuck, ne. Nemo. Pomiluj me. Nemoj, ne! Jebem ti mater. Skakuj će ti tu, na. Da, lepo skakati. Skakali ti na 40 dana. I ostaje kurac. A ti sek sad došao. Ma fuck you. Marš. I to bi bilo to od ovog klipa. Šta da vam kažem, ostavite like, subscribe i vidimo se do sljedećeg klipa.